sam imao 18 godina kada sam otvorio Sveto pismo i kada sam pročitao ove reči. Jer oči gospodnje gledaju po svoj zemlji da bi pokazivao silu svoju prema onima kojima je srce celo prišlo njemu. Znači ja nemam silu, Bog ima silu i on čezne, gleda sa neba nas ljude, traži li ima li koji grešnik koji je celim srcem očajan sam sobom, očajan svim drugim, došao Bogu u punini tražići silu. I kad nađe jednog takvog, jedan mu je potreban da čitave hiljade ljudi u narodu dosegne svojom silom, svojom rečju. Mi smo samo medijumi, ili za zlo, ili za dobro. Vrhunski je imperativ i prilika pred svakim od nas da mi budemo ovi koje će Bog videti svojim očima sa nebesa, da nam je celo srce otvoreno ka njemu.